Gospodo, bit će održano svetsko prvenstvo u fudbalu. Urugvaj, pa to je na kraj sveta, ko će tamo ići? Mi. Da, za sve novotarije i budalaštine mi Srbi smo prvi. Sladoled, sladoled. Ovo je Tirnanić sa Čubure. Ajde, Tirnaniću, priključi se. Hoću da igram fudbal. Hoću da igram i zarađujem. Pa nisi ti Moša. Samo Moša može da igra i zarađuje. Zovu me Moša. Ja sam fudbaler. Otkud ti u mojoj ulici? Jel te zanima desno krilo fudbalskog kluba Zlsk? Daj golov, Ti nešto ljut? zgodan, Radi svoje posle. lepo pleš. A kako se ljubiš? Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Jesi se ljubila kad? Moša. Uvek ima negde mesta za nas dvoje. Dobrodošao u reprezentaciju, mali. Zauvek je vaše ovo srce moje. Montevideo. Bog te video. Pa ja ni ne znam gde je taj Montevideo i zašto toliko hoćete da stignete tamo. Svi ko jedan! Udaj se za nas! 6, 7, 8. Kad sam prvi put ispred crkvene porte video neke klince kako igraju fudbal, poverovao sam da ima nešto. Misliš Bog? Ne znam šta je, ali... Lepo je. Samo malo, malo vidite tako, malo neću jako. Samo malo, malo vidite tako, malo neću jako. Čekaj, penal. Za koga? Za koga? Za nas! Za nas!